A ostale stvari kad god mogu i šta god mogu podijelim, a onako jadno mi je bilo da vidim kad ne dam jednu kiflicu da odmah krenu da vilene i ne znam ti nija šta ko da ti ne znam šta bilo. Ja ću navesti jednu osobu koja me baš razočarala prije 2-3 dana, to je Luna. Za mene ispala strašno sebična i lukava. Kad sam sjedio sa Slobom u izolaciji, bio je Milan s nama, Luna je došla i donijela dva parčeta čokolade. Jedno je dala Milanu, jednu Slobi. A ja sam bio tu. Milan mi je otkinuo pola, ja sam rekao neću. Jednog trenutka, ne znam da li se sjećaš da je to bilo neki dan. Pa bio je Milan je sjedeo, ne znam, Milan je da li se sjećaš. Tako je bilo, iskreno, mene je to malo, iskreno da ti kažem, Luna i povrijedilo. Ja da uđem neđe gdje ima petoro ljudi i da nosi dva komada čokolade ili dva nečega, ja bi podijelio sa svima na jednake časti, a ti si dala jedno parče Milanu i jedno parče Slobi. Ti si po toj jadnoj situaciji začuo sam ja sebično. Eto, mene je to povrijedilo, iskreno da ti kažem, ja to, na primjer... Dobro, Luna, njegovo mišljenje, šta se... Moje mišljenje, ja to ne bi uradio nikad. Pričali jutro. Ne znam da li ja tebi nekad nešto nisam dao ili šta sam ja tebi uradio. To je tako bilo, Luna. Eto, mene je to povrijedilo. Iskreno da ti kažem... Ja ti se izvinjam, ja stvarno mi se pravila da te povijem. Ne, nego ja ti kažem kako je bilo. Ja sam baš bila ovako... Iskreno je tako bilo. Ja sam bila izgubljena. Ne znam da li se sećaju Sloba i Milan, ali je stvarno tako bilo. Ja sad ću kad mi dala čokolada, neće sam se dala Milan. Milan, ja se sećaš kad je dala tebi jedno parče, tebi jedno... Dve kocke, meni dve Sloba. I ti si meni dao, ja sam rekao neću. Ja sam te odmah ponudio. Ne, ja sam rekao da neću. Eto, ne, mislim ništa, samo da znaš. Čekaj, moram kažem nešto za Mikija, ovo je vrlo bitno, brate, jer sam ja debel što sam čuto, brate, evo jedna situacija, brate, i to, taj moj sebičluk i to sve. Recimo, jedan primjer da dam koji ću povežem sa mojim primjerom, brate. Sad, baš zato što se Janjuš javio, vrlo kratko ću. Miljko, brate, svima sve daje. Svi znaju, čekaj, god sam mog sebičluka. Znači, Miljko svima sve daje, brate. I svi znate da će onda vam da. I kogod da mu traže, sad mu više ni ne traže, ljudi svi mu uzimaju i nije ni bitno. I svi su u fazonu, Miljko je car, Miljko sve daje, a niko, na primjer, Filipu da kaže da je on car, jer on s njim se tali, brate, već ne znam koliko mjeseci je ona, razumeš? Dobro, Miljković je dao i pre Filipa. Nebitno, brate, on isto, Filip isto da, brate, keš, ali čuti lik, jedno sam pričao. Ja znam da Filip nije. Ja sam tu situaciju imao sa Janjušem, Janjuš je nesebičan lik, on će svima da ponudi. Da, ali, Jackson, ne možeš ti nekom da utičeš na mišljenje. Najbolji, verovatno, ti meni ne bio najsebičniji. Debra, slušaj samo da ti objasnim šta je to sebičluk. Ti si ovdje jeo nikad, nikom nisi nudio. Ja ne nudim, jer čovjek, brate, uvek nudi, uvek. Ja sam s njim talio 3 mjeseca, živeo s njim, sve delio. Brate, lik je uvek uzme, otvori nešto, sve ponudi. Ja gledam, lik sve nudi, ja neću sve da nudim. Kruži, jer ima pravo na mišljenje ja. Da, evo, Miki, objašnjam se. Što ti mene prorazuješ debilom vređa? Objašnjam se. Jel imam pravo na mišljenje? Dobre, Miki, izvini, brate, evo, izvini. Druže, povraćao sam sad uzbroku zbog tebe. Izvini, brate, ajde, ne mogu verujem, rekao sam si debil. Žuto ovo, gorko sam. Alo, rekao sam si debil, nisam ti opsao. To je moje mišljenje, ne znam sam u pravu. Opsao, brate, izvini. Pa vređaš me, druže. Dobro, izvini, pogrešio sam, brate. Žut sam povraćao zbog tebe. Dobro, izvini, evo, slušaj, evo, sad ja objašnjam, brate, što... To je moje mišljenje. Znam. Ali priča 10 ljudi to u kući, ne priča 9. Dobro, evo, sad objašnjavam, brate. Ne znaš da sam ja u pravu, to je moje mišljenje. Sad objašnjavam, brate, razumeš? Nemoj vređati. Dobro, to ide. Izda sam moj mišljenje, ja ne kažem da sam u pravu. Dobro, dobro, izvini. Jesam sebičan. Jesam sebičan. Brate, ali to je tako, brate, razumeš? Znači, u toj sam situaciji, brate, bio slikom koji sve nudi. Ja, brate, nisam imao tu potrebu da nudim, razumeš, toliko, brate. Jer vas je on već ponudio sa našim namirnicama, razumeš? Sa Janjušem kad se talio 3,5 mjeseca, koliko već. Razumeš, on je lik totalno nesebičan. Ja nisam sebi dao za pravo da nudim toliko svima, ali nikom nisam rekao ne, da si me pitao nešto. I zamisli sad, brate, da neko kaže da treba si sebičan, a nisi za 6 mjeseci rekao nekom ne. Nikom ovdje nisam rekao ne. Nikom ni za šta, razumeš? Ne može da kaže da sam sebičan, tada, niko ne može da kaže da sam sebičan. Ali glasajte, radite što hoće. Ajde, Maco. Evo, ovako, dobar dan svima. Za mene je sebičnost to ako ti neko nešto da, to sam rekla milion puta. Znači, imala sam situacije gdje su mi plaćali i ručak
i večeru i ne znam nija šta, ali su posle toga prijetili da će me ubiti i za dlaku sam izbjegao, verovali ne, smrt, da. Jacksone, molim te, učuti. Spasla sam se od takvih ljudi, a takvih ima mnogo i na polju, a ima i ovde. Sebična osoba Janjuš, zato što kada smo im trebali tamo da kupujemo na bazaru, stvarno sam se tresla, imala sam groznicu i Milica također, ali ajde govorit ću svoje ime. Tresla sam se, baš mi je...